Meni je baš zadovoljstvo, baš sam se vezao i za taj tekst i za tu seriju i za ekipu. Lepo mi je da radim ponovo sa Olegom. Ima par nas starih s prve dve sezone, ima i novih glumaca, novih kolega, tako da je meni baš uzbudljivo i nekako još udobnije nego pre. Bio je Beograd, Senta, sad smo se ponovo vratili u Beograd, ali kao i prva i druga sezona koje su se razlikovali u nekoj svojoj i da kažem temi, šta je tu catch, šta treba da se otkrije. Tako i treća sezona donosi neke potpuno nove stvari, tako da ja se nadam da će ova treća sezona da bude još uspešnija. Imamo policijsku stanicu, sve što se dešava u policijskoj stanici. Sad su ostale sve te scene u smislu šta inspektori rešavaju. Dosta stvari smo do sad snimili, to što se dešavalo van i sad postoji to kako u stvari teče istraga. Mislim da će ljudima koji vole taj noir i te krimi stvari biti jako uzbudljivo da gledaju i da pretpostave ili otkriju ko je možda taj činilac, šta se dešava. Mislim da je to dosta interesantno i uzbudljivo u ovoj trećoj sezoni.